Maxu je nastala pre nekih 10 godina, kada sam išao ulicom jednog dana i u izlogu video jedan Air Max. Kolom sam se zalepio za izlog i shvatio da je to to. Ljubav prema Air Maxu je nastala kada sam pre par godina gledao sliku na Instagramu i rešio sam da moram njegu to patiti. Moja kolekcija broji oko 30 pari, toga su 20 Air Maxeva. Pretežno su to Air Max jedinice. Planiram uskoro da uzimam još neke modele koji su iz nekih drugih kolaboracija, pošto smo jednu kolaboraciju u eventualnom popunu. U kolekciji imam oko 50 pari patika, više od 30 su Air Max modeli. Moja prva Air Max patika bila je Air Max 90 Ultra Moir. Odlučio sam se da ona bude prva iz razloga zbog nekog kontrasta boja koji se nalaze na njoj. Što se tiče povezanosti Air Maxa i grafita, povezanost je pretežno u bojama. Inspiraciju za neke grafite dobijam od kombinacije boja na patika. Moja ljubav prema Air Maxu je nastala u samom početku osnovne škole i to uglavnom što sam vidio od starijih drugara i drugara po kraju i to šta nosi i to, tako da to je to. Prvi model Air Max patika koji sam dobio je model BV Classic 1996. godine Olympic Pack. U svojoj kolekciji imam oko 40-50 pari patika, od toga je mislim da su 2/3 Air Maxa. Najzanimljivija priča oko neke patike je izdanje Masters prošla godina za koju sam proveo čekajući 17 sati ispred radnje. Većina ovih patika je bila teško nabaviti u vremenu kada sam ja odrastao. Sad sva sreća je imati tih reizdanja i novih izdanja i to, tako da je dosta dostupnije i to što je jako dobra stvar jer gomilu patika koje nisam mogao da kupim kao klinac, sad sam uspio da nabavim. Air Max je ostavio veliki trag u mom odrastanju. Ta priča će me verovatno pratiti kroz ceo život.